Ja, ljudi, znam da ste me prekukali. Ej, račke, kad će neka gaming konfiguracija do 200 evra? Ej, račke, kad će neka gaming konfiguracija do 500, 600 evra? Ej, račke, aj mi se stavi komp, ej, čep, aj mi se stavi te komp. Ej, račke, ej, čep, i non stop komentari. Ej, račke, ej, čep, hajde mi se stavite komp. Pa nismo ni jedna prodavnica, niti smo radili da nam stavljamo kompove. Ali danas ćemo početi jedan fenomenalan serijal, a to su gaming računari do neke cifre. I danas ćemo pričati o gaming računarima do 200 evra. Da, ljudi, moguće napraviti gaming računa do 200 evra. Nemoj da vas lažu kada kažu da ne može. Može! Kada se rekao gaming računa do 200 evra, nisam rekao no. Hello, darkest, my old friend. Nisam rekao ni polon. Ali pretpostavljate da neće moći biti no do 200 evra, već će moći biti polon. I evo ovde na listu. Znači imam lista kome sam napisao konfiguracije i kako možete napraviti gaming računa do 200 evra i zapravo pustit ću vam da vidite kakve performanse nam nudi u gaming, ali pre svega kako napraviti računa od 200 evra. Na kupujem prodajem možete naći polu konfiguraciju. Šta misli pod polu konfiguracijama? Imate procesor recimo i3 2100, to znači i3 druge generacije sa 4 GB RAM-a i 160 GB hard diska. I taj procesor je stvarno dovoljan da se igra bilo koja igra. I to svega košta je, kao što možete vidjeti, jedno 90 pa maksimalno 100 evra. Ali našao sam za 90 evra i možete vidjeti na slici o kakvom procesoru reč, evo, kao što sam rekao, spremio se na papiru i to ću vam pročitati da ne bih pogrešio. Znači i3 2100 je u pitanju Intelov procesor i3 druge generacije. Imamo dva kora 4 centra koji rade na 3,1 GHz, ali takođe nemamo Turbo Boost. Znači nemamo Turbo Boost kao što... Ali nemamo Turbo Boost, nema. Kao Epic Threading, ali nemamo Turbo Boost. Znači radi na 3,1 GHz, ali pitate se koliko ima korova. Ima dva jezgra i 4 threada. Kao što znate, ti threadovi jednostavno su logička, ne fizička i nikad neće moći zameniti 4 fizička jezgra. Nijedan procesor, odnosno nijedan thread nikad neće moći da bude pravo fizičko jezgro. Također imamo podršku DDR3 RAM memory na 1333 i podržava dual channel, znači možete ukačiti 4 RAM memory da rade u dual channel i 3 MB keša i 65 W radi. To je ukratko to što se tiče tog procesora. I ta konfiguracija i3 2100 radi fenomenalno ako se upari sa RX 460 Polarim, koji takođe košta 90 evra. Kada se to upari, to sve košta 180 evra. Ok, ali u toj konfiguraciji imamo neko šitno napajanje. Hajde to da promenimo. Za vas sam našao jedno odlično Corsairovo napajanje CX430. Svi znate kako je Corsairovo napajanje. Fenomenalne su Corsaire što se tiče napajanja, a CX430 430 W bit će dovoljno da pogura i3 2100 sa 4 GB RAM-a, HD-u 160 GB i, kao što znate, RX 460 od 2 GB. I to kada se sklopi košta 205 evra. Ok, račke, slagao si nas. Slagao si nas, rekao si za 200 evra. Ok, 205 evra, ako neće dodati 5 evra, nemojte da mi slušate. Ali mislim da je vredno dodati 5 evra, ovo je po meni najbolja kupovina za 200 evra. Znači imamo polu konfiguraciju 90 evra. i3 2100, 4 GB, 106 HD, imamo također, ej da, zaboravim sve što kažem, ovdje imate napajanje koje možete prodati, aha, i onda tih 5 evra uštediti, aha, račke, aha, sad možete uštediti tih 5 evra i bit će 200 evra, aha. E sada, verovatno se pitate kakve su performanse, evo, pustit ću vam sa YouTube-a i3 2100 i RX 460, kakve nam performanse nude. Sad kad ste videli performanse, verujem da ste zadivljeni. I ja sam zadivljen, za 200 evra gaming računar da radi ovako brutalno, nećete naći. Znači stvarno nećete naći i to je to. Ćao!